Nek nas se te ove slike na tu decu i te džake što su mali, mali za vojnike, a veliki za junake. Nek nas se te ove slike na tu decu i te džake što su mali, mali za vojnike, a veliki za junake. Prelepo majsko nakon nekoliko prohladnih i vetrovitih ovoga jutra, ove subote, temperatura 11 stepeni, relativna vlažnost vazduha 90% i pritisak 1004 milibara. U Varoš Inđijskoj vetra nema, padavina od ponoći na ovamo nije bilo. Pijačni dan u Varoši, stigli su sasani sa belim mrsom, prepuna je pijaca od sira, zeleniša, povrća, voća, pa do gaća i sveg onoga što vam treba. Biće veće guže tek tamo negde iza 11 sati. U autobuskom i železničkom prevozu nema ovoga jutra nekih posebnih problema. Autobusi, vozovi pristižu, prolaze kroz Inđijsku železničku stanicu na vreme, a je autobusku, a kada je reč o železnici, popust ili besplatan prevoz imaju oni koji će na izbore u mesto stanovanja. Mirna je bila noć, kažu ljudi zaduženi za bezbednost u ovoj našoj varoši, ništa se posebno u toku noći nije događalo, a tek pristižu oni kojima su obijene radnje, jer to se tek videlo jutros kod otvaranja. Sa hitne službe u gradu dežurna lekarka nam reče da hronični bolesnici su uglavnom bili u onom uobičajenom nekom broju tokom noći. Bilo je malo i kućnih poseta, ali uglavnom sve u svemu za njih jedna uobičajena noć, ali upozorenje hroničnim bolesnicima ne idim baš na ruku ovakve vremenske prilike, pa bi valilo da povedu računa o svome zdravlju. Iz druge službi takođe informacija da jutro protiče mirno, nema problema s snabdevanjem strujom, vodom, gasom i nemamo najavljenih radova za danas. Ono što imamo najavljeno za danas je fudbalska utakmica Inđija Mladenovac u 17 sati na gradskom stadionu Inđije, pa poziv navijačima, dođite, pomozite, jel da? A iz Čortanovaca su jutros krenuli biciklisti planinarskog kluba Železničari, MTB, družine, oni su voze Fruškogorsku transferzalu, preći će oko 200 km, pa ako nas sada slušaju, želimo im puno uspeh, želimo im puno lepog toga što će doživjeti na Fruškoj gori. Da, svima vama dobro jutro. We'll be right back.
posluži do ćoška. Nas negde otprilike na 45. km što nas je zalet, staza je odlična, nemam puno blata, neki malko zaostaje, ali sve u svemu, akcija odlična. I evo nas ovde sada na Letenci posle mukotrpnog dana provedenog juče. Svi do jednog nas, petoro smo došli ovde, petorice zapravo. Svi do jednog smo prvi put na Fruškoj gori. Došli smo sa namerom da obiđemo Fruškogorsku transverzalu. Evo, završili smo jedan deo transverzale. To je nekih 10 kontrolnih tačaka. Ne mogu čekati bez meća, bez. Ovo mi je bio prvi učešće na nekom ovakvom poduhvatu. Neki su izdržali, a neki su se izgubili. Jedan deo ekipe uspeo da završi. Milana si na kraju četvoro koji smo rešili da ipak odvezemo transverzalu na koju smo krenuli. Bilo je naporno, mnogo procenili smo ovu našu Frušku goru i... Realno nismo bili dobro upoznati šta nas čeka. Čini mi se da je bilo malo praviše guranja. Bilo je mnogo dobro, mada i naporno. Mogu vam reći da nije zabavno voziti po mraku, po blatu, po šumi. Kapiram i uz malo muke, uz brdo, ipak na kraju kad se podvuče crta, nama je bilo cool. Sve u svemu, akcija odlično odrađena. Rekao bih da ovde vlada jedna totalna anarhija, jedna bezbožnost i totalna deorganizacija. Spustevi su bili odlični i mislim da je moglo sve da se okrene, cijelo transverzalu. U svakom slučaju lepo sam se proveo i nadam se da će dalje učestvovati sa ovom.
peti put sam na ovoj transverzali biciklom i peti put nisam uspio da odradim. Nadam se da ćemo moći da dođemo i sledeći put i da tačke koje smo propustili kontrolne za celu transverzalu, da ćemo to moći da obiđemo sve. Možemo nastaviti sledeće nedelje, kako mi dole kažemo, samo da je češće. Ne znam šta da ti kažem. To je to. Nek nas se te ove slike na tu decu i te džake što su mali, mali za vojnike, a veliki za junake.